U ovom vremenu kad smo nekako svi svako na svojoj strani ili u kućnoj atmosferi, ovakvi razgovori mogu da budu veoma interesantni s obzirom na neku novu tehnologiju koju smo pronašli. Naravno da je Miloš Solić jedan od mladih ljudi koji je interesantan za više tema. Miloše, kako te zvuči ovo kad ti kažem dobar dan? Pa zvuči mi kao lepa želja. Zvuči mi kao lepa želja i nešto ka čemu svi težimo u ovim malo težim vremenima, da kažem. Ja moram da budem kod kuće. Ti znaš koliko je teško, makar čoveku kakav sam ja, da bude do kapije i nazad. Ti si sad takođe u domaćoj atmosferi. Kako se navikavate vi mladi na ovo? Pa, navikavanje je teško, ali polazimo od onog što se mora se. Zaista smo stava da što više nas mladih ostane kod kuće, toliko će stariji da budu zaštićeni. Naravno, oni mladi koji mogu da ostanu kod kuće, treba to i da učine, a oni koji ne ostaju, koji imaju posla, da samo u okviru svog posla, jel tako, izlaze na ulice, teško je i u komšiluku vidim da se ljudi malo teže privikavaju na ove nove okolnosti. Svi pitaju dokle će ovo da traje, svi se nadaju tih 29 dana, neko je optimističniji, neko malo više pesimističniji, ali eto, navikavamo se, malo je teže deci, moram da priznam, zato što ne izlaze. Školska rutina, rutina na poslu je ono što nam stvarno nedostaje, jer čovek je ipak ono što stvori u životu, a mi kad ne stvaramo, jel tako, malo se čudno i osjećamo, ali eto i kod kuće ima posla. Tako da, kao dobar domaćin, samo nemoj da kuvaš, neka žena kuva. Učim se čak i to. Naučit ćemo svašta u ovom vremenu. Ja jedino sudove ne perem, sve drugo pokušavam da radim do kapije i nazad, to mi je relacija, ali ovde za laptopom, Boga mi, dosta radimo i mogu da pohvalim moje kolege. Mislim da smo dosta toga dali Piroćancima do sada. Svaka čast. Pa evo da vam kažem ja, znači, pirotske medije pratim, baš naročito, ne zbog toga što nisam informisan, već zbog toga što želim da čujem i nekog ko je na terenu i nekog ko skuplja informacije. Mislim da su informacije, one tačne, vrlo važne za nas, a sa druge strane i dosta toga saznam usput. Znači, ne samo za ove goruće teme, već i servisne informacije koje tako u ovim trenucima malo teže dobijam. Imam nekoliko tema još za tebe. Ajmo od prve, ZIP centar. Da, ZIP centar radi na dve lokacije, dakle u biznis inkubatoru kod autobuske stanice, gde privredni subjekti, oni koji mogu rade od kuće, oni koji ne mogu su tamo. Prekjuče je naš stanar, vlasnik autoškole ProDrive, dezinfikovao ceo ZIP centar, na čemu smo svi zahvalni. Kažem, oni koji moraju dolaze, oni koji ne, oni rade od kuće, a što se startup centra tiče, tu smo bukvalno sveli priču na dvoje, odnosno dvojicu njih koji dolaze, inače pošto njima i ovako posao da mogu da rade od kuće ukoliko to, jel tako, žele, oni to sad koriste. Mi smo tamo na principu dežurstva, idemo svaki dan, ode neko da vidi da li nešto fali, onima koji dolaze, da li je sve okej. Bukvalno se, što bi se reklo, održava minimum procesa rada. Eto, to je to. Sreće je ta da stanari u startup centru zaista mogu da rade od kuće, jeste da nije to, nisu zajedno, ali okolnosti tako nalažu, pa je dobro što je to izvodljivo. Naravno, mi ćemo se truditi da tim stanarima u startup centru, jel tako, omogućimo da imaju neke povlastice zbog ovoga zbog ove situacije što nisu tamo, pa ćemo razgovarati o ceni zakupa, kako možemo da pomognemo njima ukoliko im je to potrebno. Zapravo svim privatnicima, preduzetnicima, malim, srednjim preduzećima, pa čak i onim velikim, biće potrebna pomoć i države i grada da posle ove situacije stanu na svoje noge. Jer ja sam razgovarao sa puno ljudi koji su van ZIP centra, razgovaramo sa svim privrednicima, čak i najobičnijeg gazdu kafića, 1000 evra košta ključ u vrata mesečno. A što se tiče onih koji proizvode, a gde je proizvodnja stala, njega to košta još više, posle toga će morati da nabavi materijal, morat će da nađe
novo tržište koje je promenjeno, morat će da uspostavi proizvodnju, a sve ovo vreme je tako teku obaveze koje mora prema državi da izmiruje. Tako da se nadam da će kad sve ovo prođe, kako država, tako i grad, da nekim olakšicama pomogne tim ljudima, jer privatni sektor je na udaru. Prvo ovi sa uslugama, posle toga proizvodnja, a na kraju krajeva i jedan deo trgovine. Iako klasične trgovine u pravom smislu reči rade i obavljaju svoju delatnost, one trgovine koje nisu pre svega prehrambenog karaktera takođe trpe. Tako da sve tri vrste privrede i tekako će osetiti posledice. Mislim da već osjećaju posledice svega ovoga, ali nadam se da neće dugo da traje, nadam se da će solidarnost države pre svega da im pomogne da se konsoliduju i da nastave putem kojim su išli do sada. Boga mi nama medijima, makar oni koji shvataju ozbiljno posao, sve to donosi dosta toga od zdravlja pa do materijalnih troškova. Ja vas smatram u ovu prvu grupu usluga, tako da niste izuzeti od toga.